Prepare Dallas and Sazon da se pengasi. Bravo Microsoft. Još jedan fail. Ja se vama divim. Vi ste stvarno, vi ste, pa ja ne znam. Microsoft je kompanija koja je najviše failovala zadnjih godina. Dobro, evo Intel stiže, Intel je tu, kaska za njima polako. Ali Microsoft je kompanija koja je prethodnih godina najviše od svih pravila failove i greške. Ej, da gasiš Paint, koji je star više od 30 godina. Alo, jeste vi u pamet? Paint je vrhunski program za počet. Alo, ne, sad ćemo mi da budemo pametni, mi ćemo sad stavimo Paint 3D, Paint 6D, Paint 8D. Ne, čak ćemo skroz da uklonimo Paint obično. Aha, pa ti nemoj da updateš Windows onda, budi zastareo. E, hvala vam puno, hvala vam Microsoftu, mnogo vam hvala. Od septembra od novog Windows 10 update-a nećemo više imati Paint, već ćemo imati Paint 3D. Zamislite, zašto pričam sarkastično ovaj video? Zato što Microsoft gasi Paint, koji je program na kome su nastali dizajneri bukvalno. Pre Photoshopa se uči u Paint, razumete? Ne bi znao Photoshop da nisam učio nešto u Paintu. U osnovnim školama sad će deca neće moći da uče neke osnove fotografije. U fotografiji se u početku učilo u Paintu, o formatima, o veličini fajlova, šta je BMP, šta je JPG, šta je PNG. E, to me najviše nervira sad što gase Paint. Ne, mi ćemo Paint 3D da stavimo. Također, Paint ima isto jednu veliku svrhu, ali program Lightshot ga je zamenio. 99% ljudi koji nema Lightshot, kad si se print screen na tastaturi, uđe u Paint, CTRL-V i sačuva sliku. To mu je screenshot, zato što drugi način nema, odnosno da ulazite u Photoshop, to proći će 100 godina, a Paint je već optimizovan za Windows. Još jednom, bravo Microsoft. I za kraj hoću da kažem da Microsoft prethodnih 7 godina skoro pa ništa dobro nije uradio, ajde Windows 10 je prošao lepo, ali da gasiš Paint posle 33 godine, 32, lažem, od 1985. do 2017. Svaka čast. Ok, ovako, 30 godina se radi o nekom programu, taj program je rasto iz vremena u vreme, iz Windows u Windows, svaki put je bio sve bolji, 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 bolji. I svi znamo da bi u nekom minutku dostigao Photoshop. Oni sada prave Paint za 3D. Zašto ljudi? Čemu Paint u 3D-u? Alo, da se pravi 3D u Paintu? Pa ne znam ko će biti normalan da radi to u Paintu, pored 3D Maxa koji je program najbolji, bar po meni za 3D modeling. Alo, Paint 3D. Zašto radite to? Ovaj Microsoft nije normalan, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!